Od prvog nesigurnog dečijeg pokreta u mekanim baletankama i onog smelog, stabilnog na vrhovima prstiju, trnovit je put. Ove graciozne siluete na sceni, svaki od ovih nestvarno laganih pokreta na vrhovima prstiju, zalile su litrama znoja, bolnim i često krvavim prstima i godinama vrednog i predanog rada u sali sa ogledalima. Za njih, balet je način života, nezobilazni deo njihovog odrastanja i sazrevanja, ljubav i san, koje ove ćuprijske leptirice žive na javi. Šta ovde počne, to se nastavlja kroz ceo život, kao i prijateljstvo, tako i ples koji jednostavno kad se jednom pojavi u vašem životu, on ne prestaje, kao i muzika i sve ostalo se ide jedno za drugim. Meni je iskreno dalo dosta samopouzdanja i ovde smo svi kao jedna velika porodica. Dao nam je nove prijatelje i sreću, zato što svaki minut koji da provedem je meni lep. Da, dragac. San skoro svake devojčice je da postane balerina. Samo je bitno da dovoljno jako poželite i ne odustanete od svog cilja, kažu ćuprijske balerine. Većina njih baletom se bavi u proseku 10 godina, a počele su... Ja sam od malena jako volela balet i kada sam saznala da u Ćupriji nema baletske škole, bila sam jako razočarana i onda su roditelji tražili gde u blizini ima baletske škole i onda smo došli ovde i upisala sam se i sad skoro 10 godina već idem. Ja sam kao malom jako volela muziku i roditelji su videli slučajno oglas za balet i došli smo ovde da vidimo kako to izgleda i evo već više od 10 godina se bavim baletom. Ono što je važno da kažemo jeste da je za vaše bavljanje baletom potrebno, pored vašeg odricanja, naravno i veliko odricanje vaših porodica. Mame, tate, svi uskaču da dovezu i odvezu balerine, je li tako? Da, ali nama je lakše zato što nas je 5 u istoj grupi i onda se naši roditelji smenjuju, pa i nije toliko teško, ali... Jel imate tremu sada pred nastup u Ćupriji? Ne. Ne. Baletski studio M iz Paraćina osnovan je decembra sada davne 1991. godine. Osnovala ga je Magdalena Petrović, balerina iz Skoplja. Škola radi po programu Državne baletske škole klasičnog baleta za niže razrede, ali program obuhvata i džez balet i moderne igre. Baletski studio broji ukupno 40 devojčica i devojaka uzrasta od 4 do 18 godina. Danas neke nove, male balerine prvim koracima u baletu uči baletski pedagog i koreograf baletskog studija M iz Paraćina Milica Katić. Balet je način života. Devojčice koje su sluhisti, koje su fizički sposobnije, pohađaju baletsku školu. U baletskoj školi se osim te fizičke spretnosti, muzikalnosti, ljubavi, razvijaju u neke druge ljude. Ljude koje ne prati 21. vek, ljude koji vole knjige, vole pozorište, vole bioskop i nisu na ulici i žive jednim posebnim načinom života. Postoji mnogo odricanja. Biti balerina nije lako. Ljudi su puni predrasuda, misle da je biti balerina znači hodanje na prstima. Ne, nije samo hodanje na prstima. To je mnogo truda, mnogo znoja, mnogo rada i to je mnogo odricanja. 1/4 devojčica baletske škole pohađaju devojčice iz Ćuprije, koje nisu ovde dan, 2 ili 3, one su ovde godinama i meni je jako drago što smo uspeli da uspostavimo saradnju i da Ćuprija vidi šta sve ima i koliko vrede ćuprijska deca. Koncert baletskog studija M zakazan je za petak 11. maj u 19 sati u sali škole za osnovno muzičko obrazovanje Dušan Skovran. Gost na koncertu biće dečiji hor Dar.